Zdravo, moje ime je Milja, a vi gledate moj prvi video u 2018. godini. Pre svega želim da vam čestitam novu godinu, da vam poželim puno zdravlja, sreće i uspeha u ovoj 2018. Volite se, družite se, provodite što više možete vremena sa vašim najmilijima, jer na kraju to je ono što se računa. Šta smo kupili, šta smo dobili, to više manje, prolazno je jednostavno, ali to koliko vremena smo proveli sa onima koje volimo, mislim da je to nešto što na kraju dana i na kraju godine i na kraju bilo čega u stvari najbitnije. Da ne bih puno dužila, da ne bih puno filozofirala, krenut ću sa favoritima prethodne godine. Dakle, ovo će biti neka retrospektiva, odnosno pregled svega onog što sam koristila u prethodnoj godini. U početku, odmah u startu, moram da vam se izvinim ukoliko sam zaboravila neke proizvode, a ponavljala sam i pričala sam o njima iznova i iznova u prethodnoj godini, ali eto, sad se potrudila da saberem sve. Ima dosta proizvoda, pa bolje da krenemo. Počet ću prvo od, četke za kosu. Ne znam tačno, sigurno je bila u nekim favoritima, već se raspala, već je vreme za novu, ali ova je četka koju ja obožavam. Ona i dalje čupa dlake, dakle ona je trenutno puno mojih dlaka, to ne moram baš da vam pokazujem, ali neuporedivo manje u odnosu na bilo koje druge četke koje sam koristila dok nisam otkrila nju. Plan mi je da probam i wet brush, pa da uporedim, da vidim da li je zaista bolja od ove, pošto ova košta oko 800, wet brush sigurno duplo više, sad kolika je tačno cena nisam sigurna. U svakom slučaju želim da probam i nju pa da vidim o čemu je razlika, ali ako imate problem sa kosom koja se mrsi, svakako treba da kupite neku četku koja će vam pomoći u tome da što manje čupa i da se lakše raščeša. Sad, što se tiče nege, probat ću da idem nekim redom, mada će mi biti teško zato što su mi ovde proizvodi, da ne bi porušila sve, ići ću onako kako mi je lakše za uzimanje. Definitivno nešto o čemu sam snimala i video, nešto što sam pominjala u svakim potrošenim proizvodima, jesu maske za lice. Trenutno imam ove još uvek nisu potrošene, ove su već u emptisima. Uglavnom, ovo su M-Beauty maske. Konkretno, ova je Peel Off, ova je definitivni favorit, fenomenalna. I takođe ovo, ukoliko imate problema sa diserima oko nosa, ove vade, dušu vade, odlične su zaista. Tako da, svaka preporuka, takođe volim i njihove maske za hidrataciju, dakle one sa aloe verom, fenomenalne su, zaista, uopšte nisu skupe, dakle vrlo su pristupačne, a ukoliko barem jednom nedeljno uvedete u vašu rutinu nege kože, vidjet ćete svakako poboljšanje i razliku značajno. Tako da, definitivno, M-Beauty maske, favorit, ozbiljan favorit godine. Sada, ovo je proizvod koji sam bukvalno koristila od, čitavu godinu prethodnu. Kupila sam u decembru 2016. i kroz 2017. sam trošila. U pitanju je La Roche Effaclar gel za umivanje. Ovo je gel za masnu i osetljivu kožu. Moja koža je normalna ka mešovitoj, ali jeste osetljiva, dakle dosta često odreaguje na neke proizvode. Tako da, iz tog razloga, meni je ovaj proizvod baš odgovarao. Osjećaj nakon njega mi je fenomenalan, dakle zaista osetim da mi je koža baš očišćena. Imam blagi osjećaj zatezanja, ali sa svim proizvodima koje posle njega koristim, to nije nikakav problem. Ukoliko imate problematičnu kožu, definitivno La Roche ima fenomenalne proizvode, pokazat ću vam još jedan njihov proizvod koji mi je definitivni favorit, tako da ovaj gel je odličan, postoji u manjoj varijanti od 50 ml i on košta oko 300 i nešto, ovaj košta oko 1200-300, nisam sigurna, i ima 200 ml. Bukvalno sam ga u roku potrošila, 12 meseci od otvaranja, tako sam ga islistila. Sad, taj drugi La Roche proizvod o kome sam htjela da pričam jeste
Cerocink. Opet, ovo je proizvod koji je u startu namenjen masnoj koži, odnosno koži koja je onako malo problematična, ali meni jako prija i odgovara. Ja se izvinjavam ako čujete avion, ali otvoren mi je prozor jer mi je jako vruće, tako da nadam se da nije velika distrakcija. Mogu da potvrdim da nakon što sam počela ovo da koristim, pojava bubuljica i tih problemčića je drastično smanjena. Tako da, opet, kada smo već kod sprejeva, moram da pomenem ovo po 787. put na kanalu, Balea voda u spreju za sve vas koji ste osetljivi na visoke temperature. Ako vam se dešava da vam bude loše u prevozu ili gde god, ovo držite u tašni i spasit će vas. Ja ovu stvar obožavam. Ne bih se složila da može da setuje šminku zato što je ovo najobičnija voda, ali neće ništa da poremeti ukoliko sada na našminkano lice naprskam ovo, naravno ne u količini da se sliva sa lica, nego u nekoj najnormalnijoj količini, dovoljno i da me osveži, tako da neću dalje o ovom proizvodu. Ako me pratite, čuli ste o njemu 700 stvari. Ok, sledeća stvar, sredstvo za skidanje šminke oko očiju. Ovo je definitivno omiljena stvarčica. Ne znam, vrlo je onako, prvo, pakovanje fenomenalno, jako praktično. Drugo, ovaj proizvod je moćan u smislu da zaista skine šminku oko očiju, možda ne ono 100%, ali ja bih rekla 99%. A ono što mi se dopada jeste što ne iritira moje oči, dakle vrlo je nežno u tom smislu. I ta kombinacija se meni jako dopada. Mnogo mi bolje skine šminku od bilo koje micelarne koju sam probala. Mnogo mi je prijatnije za korišćenje od dvofaznog sredstva za skidanje šminke oko očiju. I iz tog razloga definitivno zasluženo mesto u ovim favoritima. Lidl nam dolazi uskoro, trebalo bi da se otvori u toku 2018. Tako da, tamo ćete ovo moći da nađete. Nadam se ako ovaj brend bude bio dostupan kod nas, a verujem da hoće. Sledeća stvar jeste krema za lice. Ovo je krema za lice koju sam kupila pa pre, kad je to bilo, ne znam, da li je bio oktobar ili novembar, ne znam, uglavnom dosta je potrošena. Međutim, u pitanju je Mixina Hyaluro Gel Light krema. Ono što je moj favorit ove godine jesu Mixine kreme za lice u teglici, dakle, ili ova, ili ona Rich Cream, Oil Rich Cream. Dakle, nju sam koristila prethodne zime i bila mi je odlična. Ova je potpuno drugačije strukture, ali se jednako brzo upijaju. Fenomenalna im je formula, uopšte mi nisu izazivale nikakve probleme na licu, a vrlo lepo su mi hidrirale. Možda ova, verovatno zbog tog hijalurona, mada naravno nema njega, ne znam ti nija koliko, nije mu koncentracija velika u ovoj kremi, ali nešto u ovoj formuli meni jako odgovara, baš lepo drži, tačnije održava moju kožu hidriranom, tako da sam prezadovoljna. Ono što mi se nije dopalo jesu one njihove kremice u tubicama i te ne bih preporučila, ali ove savršene. Ok. Stvarčice za usne. Peeling. Definitivno Sephora Honey Lip Scrub. Ovo je fenomenalna stvarčica. Dakle, ja njega nanesem, onda prstom dodatno ispilingujem i tako otopim taj šećer i onda ostane taj sloj i odlična stvar. Druga stvarčica jeste balzam, ovo je višenamenski, univerzalni balzam iz Oriflame-a, fenomenalna stvar, obožavam ga, ovo je sada drugi i već sam dosta potrošila, u MTC-ima je prethodni koji sam potrošila tokom cijele godine. Ozbiljna preporuka, ako treba jedan proizvod iz Oriflame-a da vam preporučim, to će svakako biti ovo. Odlično. Još dva proizvoda koji se tiču nege. Još prosto jedan proizvod o kome sam pričala zilion puta jeste Eucerin uljana kupka. Ovo je savršeno. Dakle, ja ovu stvar obožavam. Koliko imate osetljivu kožu, koliko imate suvu kožu tela, predivna, nežna,
jednostavno divna. Morate je probati da biste vidjeli o čemu pričam i gotovo sam sigurna da ćete je zavoleti. Odlična stvar. I posljednja stvar jeste vezana za kosu. Nisam sigurna koliko sam pričala o ovom proizvodu. Uglavnom, u pitanju je Rich Pure Luxury Maximum Brilliance Protect and Shine. Ovo je sprej koji je, dakle, i kao zaštita od toplote i da neki zdrav sjaj kosi. Fenomenalan. Naprskam ga na, dakle, prosušenu kosu, dok je još onako malo vlažna, i posle toga je feniram. U trenutku prskanja izgleda masno, užasno, kao da ste uništili kosu, kao da će sve da vam zamasti i ni nešto neće ličiti. Međutim, kako krenete, dakle, fenom da prelazite preko kose, tako se on nekako upije u dlaku i jednostavno ta masnoća nestane, a kosa vam ostane sjajna i predivna, posebno za plavu kosu, dakle blajhanu, imam blajhane krajeve. Vraća život, jednostavno odlična stvar. To je to što se tiče nege. Dosta sam pričala, tako da potrudit ću se da malo skratim ovaj nastavak. Što se tiče, sada kada prelazim na šminku, što se tiče nekih pomagala, imam 4 stvarčice, da vam pokažem. 3 četkice i 1 sunđer. U pitanju je Real Techniques sunđer za šminkanje. Ovo je moj gotov potpuno, više ne mogu ni da ga pipkam koliko sam ga uništila. Ali fenomenalan. Dakle, probala sam razne, nisam probala originalni, ali od svih koje sam probala, dakle, Aura, Ebelin, onaj Ebelinov Pro, Kiliz ili kako se već zove, ne znam da li sam još neki probala, uglavnom nijedan od tih ne može da mu priđe, fenomenalan mi je i jako mi se dopada i oblik i tekstura i ono šta radi, bez greške. Što se tiče četkica, četkica za rumenilo, definitivni favorit, bila je u jednom od nagrađivanja letos, čini mi se, na mom kanalu, ili ne znam kad, u jednom od nagrađivanja. Odlična. Ovo je najbolja četka za rumenilo, definitivno. Obožavam je i ne znam uopšte, nijedna druga mi ne nanosi rumenilo ovako dobro, lepo blenda, lepo nanosi, tačno je, odlične veličine, odličnog je oblika, bez greški, za možda 300 i neki dinar, smešno. Sljedeća četkica koja je nešto skuplja, ali fenomenalna, Real Techniques. U pitanju je setting brush, dakle ona je namenjena setovanju područja ispod očiju, odlična je za to. Najčešće sam je koristila za nanošenje highlightera, u svakom slučaju može čak i za setovanje kapka, korektora, jako dobro, može čak i za blendanje korektora, što da ne, možete je koristiti u onako razne namene, ali mislim da bi vam se svidela definitivno i ukoliko ste fanatik za četkicama, ovo vam svakako preporučujem. I jedna koja je najjeftinija definitivno možda od svih stvari koje ću vam pokazati, košta 0,6 evra na AliExpressu, u pitanju je ova četkica. Ne mogu ništa specijalno nje da vam kažem, potrudit ću se da vam ostavim link ispod, kako biste mogli da vidite. Sad i vi redlačice, ali kako pokupim gel liner, ona se tako zašilji, toliko je precizna, toliko mi je lako da nanosim eyeliner s njom, oduševljena sam, stvarno odlična četkica i svaka preporuka. Nadam se da ću uskoro snimiti video o poručivanju sa AliExpressa, tako da pretplatite se i budite u toku. Sad prelazimo na retro šminku. Sprej za setovanje i prime i kako god jest onaj koji sam obožavala i koristila i također bio u jednom od nagrađivanja, jeste Avon Natural Skincare Hydrating Aloe i Cotton. Dakle, već sam i o njemu pričala 100 puta, odličan je, ima odličan raspršivač. Nemam nikakvu zamjerku na ovaj proizvod,
dakle koristim ga u 100 namena i kao primer i kao sprej za setovanje, može i da osvežava u toku dana, prskam i četkice sa njima, da pojačam intenzitet, dakle otprilike za sve ono za što bih koristila MAC Fix Plus, ja koristim ovo, tako da eto. Sljedeća stvar, primer nisam ni jedan izdvojila, pošto ni jednom nisam ostala onako potpuno vjerna, ali nešto što je, ajde kažem, najbliže primeru, jeste ovaj Crib Illuminator, odnosno kremasti iluminator iz Oriflame-a, i o ovome sam pričala 100 puta, fenomenalna stvarčica, jedina zamerka je na pakovanje. Dakle, kao što možete, ako možete vidjeti, prosto pušta i nije najsrećnije urađeno, ali sve ostalo je odlično. Toliko lep i zdrav sjaj da koži. Može da pojača intenzitet highlightera u praškastog ili u kamenu. Fenomenalan. I može se mešati sa puderom koji vam je možda previše mat i težak, onako da ga razblaži, da mu da neku blistavost. Odličan proizvod. Sad kad sam kod highlightera, pomenut ću praškasti koji moram da izdvojim. Ovo nije highlighter, ovo je monosenka, ali ja sam koristila u tu svrhu. To je ovo što imam na licu danas, ne znam koliko se vidi, mislim da se vidi. I u pitanju je Essence My Must Haves u nijansi 10 aprikota. 1,7 grama, 18 mjeseci do otvaranja, fenomenalna, dakle, ja ne znam šta bih vam rekla, stvarno mnogo volim ovu senkicu, manje sam je koristila na kapcima, uglavnom je koristim samo kao highlighter i obožavam je. Pudra koju sam otkrila ove godine, koju sam koristila od leta pa nadalje, definitivno jeste Rimmel Lasting Finish u nijansi 103 True Ivory. Odličan puder, mislim da je pogodan za normalnu kožu, za normalnu ka suvoj, možda čak i za suvu, ali možda nije najsrećniji za masnu, nisam sigurna. Ja imam masniju T-zonu pa mi ne pravi toliki problem. Ima onako lepljivi osjećaj, sad sam ga setovala pa nije strašno, ali inače ima lepljiv finish i onako kao da zdravi sjaj, dakle ne suši se na mat, ali meni se jako dopada, pokrivna moć mu je prilično dobra, ima SPF 20 i zaista oduševljena sam ovim puderom i obožavam ga. Što se korektora tiče, mislim da ovaj korektor bio u svim mogućim favoritima godine, ali prošlogodišnjim, kod blogerki. Ja sam malo kasno upala u celu tu euforiju, ali Catrice Kamuflaža definitivno korektor koji sam najčešće koristila, koji obožavam, koji mi je fenomenalan, i pokrivna moć i kako izgleda na koži, apsolutno sve. Meni ne smeta miris, ja sam inače osetljiva na mirise, smetao bi mi kad bi ovako sad njuškala, osetim ga, vidim da je onako parfenisan, ali ispod očiju to ispari brzo i stvarno ništa ne osetim dok se šminkam, tako da to nije moja zamerka. Ja imam nijanse 0.20 Light Beige i 0.5 Light Neutral. Eto, to su dve nijanse koje ja imam i svaka preporuka. Pudra za setovanje, nešto što sam davno koristila, pa sam ponovo otkrila i definitivno svaka preporuka, Rimmel Stay Matte, 14 grama, ova moja nijanse 03 Peach Glow. Opet kažem, M drogerije mnogo povoljnije, mnogo povoljnija priča kad su Rimmel proizvodi u pitanju. Platila sam ga 350 dinara u M drogeriji na popustu, tako da što se mene tiče odličan proizvod i svaka preporuka. Ako imate prosto suvu kožu, ne morate setovati cijelo lice, ali za setovanje područja ispod očiju je fenomenalan. Bronzer. Ja mislim, ovo sam otkrila bliže kraju godine, ali definitivno je oduvao sve bronzere koje sam do sada probala, sve proizvode tog tipa, obožavam ovo. Dakle, u pitanju je Max Factor Cream Bronzer 0.5 Light Gold, dakle nije kremast, praškast je, ali je ovako ispupčen, osjećaj je kao da je kremast, dakle na granici je, vrlo se lako blenda, fenomenalna nijansa, nije nimalo naranđast,
ako ste početnik, ovo topla preporuka, i ako ne volite suviše jak bronzer, ova nijansa je odlična. Ima i nijansu tamnije koja je baš onako bronzana. Nisam je uzela zato što imam baš sam bleda, tako da nisam pokušavala s tom nijansom, ali ova je san snova i svaka preporuka. Ako vam je puno da date oko 1000 i neki dinar, čekajte akciju, tada bude oko 700 i nešto. Ok, paleta. Mislim da nije nikakvo iznenađenje, paleta koju sam otkrila u 2017. Ok, već sam počela da se zbunjujem. Jeste Naked Urban Decay, Naked Heat paleta, snimala sam vam recenziju, sve što sam snimala vezano za ove proizvode čekat će vas u opisu. Ova paleta je, imam je i danas na očima, ovo što se sija to je pigment, dakle nije iz palete, ali sve ostalo iz palete, fenomenalno, dakle ja je obožavam. 100 puta sam se našminkala s njom, iako to nije nešto što je specifično za mene, zato što se ja ne šminkam na svakodnevnom nivou, ali ona mi je toliko inspirativna, tako da, eto, definitivno ozbiljan favorit i otkriće prethodne godine. Sada, maskara, proizvodi za usne i gotovi smo. Držite još malo. Maskara koju sam takođe otkrila u prethodnoj godini, dakle nisam je pre toga uopšte koristila, nisam imala prilike da isprobam, jeste Giordani Gold Incredible Length maskara. Ona izgleda ovako. Pokazat ću vam sada i četkicu, dakle četkica izgleda ovako. Odlična. Odlično, ukoliko volite raščešljane i duge trepavice, ovo će vam se baš svideti. Da, ona volumen, ali onako nije akcenat na tome. Dakle, akcenat je baš na ovome što kaže, a to je dužina. Zaista, produži trepavice, raščešlja ih, fenomenalne su. Imam je danas, ali imam neke individualne trepavice, tako da ne možete baš najbolje da vidite efekat, ali ja je obožavam i definitivno me podsjetila koliko više volim maskare za produžavanje u odnosu na one za gustinu, zato što najčešće te za gustinu mi stvaraju priličan problem, jer ja volim raščešljane, ne volim slepljene, ne volim one onako, kako ih zovu, ne znam, nebitno. Ne volim jednostavno slepljene trepavice i zbog toga je ova maskara ozbiljan favorit. Na akciji može biti oko 500 dinara u Oriflameu. Proizvodi za usne, definitivno smo došli do kraja. Dakle, imam 4 proizvoda i ajde, probat ću da idem hronološki. Sjaj koji znate da obožavam, ako me pratite, koji znate da je bio u favoritima i da ga koristim ozbiljno i posvećeno, ima omiljeni sjaj na svetu. Giordani Gold, Youthful Gloss, nijansa, mislim da je ovo Lavender. Da, ovo sam dobila u onom paketiću od Dragije Jelene sa kanala Jecin Oriflame Oaza. I od tada ga koristim i još uvek ga ima, stvarno omiljeni sjaj i definitivno omiljena formula. Sledeća stvar jeste Avon True Color, ovo je jedini lipstick koji ću izdvojiti. Dakle, Carmine Stiku, Totally Twig je nijansa, izgleda ovako i on je bio u nekom trenutku u favoritima. Ovo je nijansa, odličan je, nemam nikakve zamerke, onako je sjajan, ali može se setovati uz pomoć maramice, boja mi se mnogo dopada, osjećaj na usnama, fenomenalan. Carmine. Sledeća stvarčica jeste ovo što imam na usnama, neću vam ga svočovati, neću moći da ga skinem posle, ali ga vidite ovde. Malčice sam precrtala usne, nije mi bila baš takva namera, ali s crvenim karminom teško posle da se popravlja, tako da nekog nema veze, oprostit će mi. 06 je nijansa, obožavam, fenomenalan, definitivni favorit, ovo je onaj mini i za moje potrebe ova mini pakovanja su idealna zato što ja ne šminkam svaki dan i nema sile da potrošim, posebno ne Carmine. Poslednji koji sam otkrila, ali nije mi najmanje drag, definitivno nešto što sam najčešće nosila i u svim poslednjim videima koje ste mogli da vidite na mom kanalu,
I ovako svakodnevno Sephora Lip Stain u nijansi 13. Ja ne znam, znači meni je ovo otkriće. Dobila sam ga u sklopu onog Sephora Favorites boxa. Ovako izgleda nijansa. Odličan. Ja oduševljena, nemam nikakve zamerke, obožavam ovaj proizvod. Definitivno sam sada poželjela da probam još mnogo nijansi. Nisam bila sigurna da li želim uopšte da kupim kao 1400, šta ima veze, kupit ću, ne znam, Golden Rose-ovih, lupam 2 ili 3, ili ovih mini varijanti, završila sam, ali ova formula. Nekako mi je malo prijatnije na usnama, nešto je laganiji za nanošenje, ima razlika, manje se prenosi na čašu u odnosu na Golden Rose i malo mi je dugotrajniji, odnosno otporniji na hranu i piće. Tako da iz tog razloga dajem prednost ovom, ali kažem, obožavam sve ovo što sam vam pokazala i imate moje preporuke. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video, što ste me podržavali do sada. Nadam se da ćete me podržavati i u buduće. Kliknite like na ovaj video, pretplatite se na moj kanal i mi se vidimo u narednom videu. Ćao!